Pre neki dan, obično setam tamo od Želimskog mosta prema gradskom kupolištu, bilo nekada, i video sam da su oni poklopci za struju, neki skroz polomljeni, uzeti, negde otvoreno, deluje mi da tamo ne rade te svetiljke i vi ste tamo slali svoje ljudi, šta ste zaključili? Da, pa ta linija, taj vod, da tako kažem, strujni. Ne radi već dugo od kako je napravljen most, koliko je to pet ili koliko već godina most na drugom ringu, onda je tu isečena verovatno ta mreža. Greškom je sve pri mrežu. I mi sada pokušavamo da to popravimo, da postavimo nove kablove, tražimo rešenje kako da te sijalice opet svetle, ako treba da svetle, ja mislim da treba, treba. Već ima. I da onda normalno popravimo i sve to što je neko nekada poskidao, a znači sad nije opušteno. Niko na društvenim mrežama to nije video, čudno, pa da nas posavetuje.